za lekove. Lekovi za želudac, ranitidin i ranisan povoče se sa tržišta u Srbiji, ali i u drugim zemljama prema preporuci Evropske agencije za lekove zbog sumnje u neispravnost aktivne supstance ranitidin. Dva proizvođača, Hemofarm i Aktavis, obavestila su Agenciju za lekove i medicinska sredstva Srbije da dobrovoljno povoče sa tržišta lekove koji sadrže ranitidin. Aktavis povlači 46 serija Ranisana od 150 mg, a tri serije su prema informacijama iz ove farmaceutske kuće blokirane u magacinu, odnosno neće se dalje distribuirati. Hemofarm povlači čak 467 serija Ranitidina u različitim oblicima i dozama. Ove kompanije su od svih u lancu snabdevanja lekovima koji imaju medikamente i serija koje se povlače tražile da preostale količine vrate. Dobro veče, dobrodošli poštovani gledoci. Ukoliko imate često stomačne tegobe, onda sam apsolutno sigurna da u svojoj kućnoj apoteci imate lek Ranisan ili Ranitidin i da vas je ova informacija koja se pojavila u medijima pre 2-3 nedelje prilično uznemirila, imajući u vidu da ste verovatno često koristili upravo ove lekove. Zbog čega su oni povučeni sa tržišta, da li su u potpunosti povučeni, čućemo od moje večerašnje sagovornice, a to je magister farmacije Milica Rajičević koja radi u apotekarskoj ustanovi u Prokuplju. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče i bolje vas našla. Hvala na pozivu. Pretpostavljam da oni koji često koriste upravo ove lekove su prilično uznemirani, imajući u vidu da smo mogli u štampi pročitati informaciju da je moguće da je kancerogeno dejstvo. Da li je to zaista tako? I kada čujemo zapravo vas stručnjake da je ovo samo tek preventivna mera, kako to, ako je preventivna mera, da se svi lekovi povlače sa tržišta? Da, pa ovako, prema preporukama Evropske agencije, ovi lekovi jesu povučeni sa tržišta, dakle Ranisan fabrike Aktavis i Ranitidin u svim oblicima fabrike Hemofarm. To jeste jedna preventivna mera jer postoji izvesna sumnja u ispravnost aktivne supstance koja je prisutna u ovim lekovima, to je Ranitidin, odnosno Ranitidin hidrohlorid, samo određenog proizvođača. Dakle, čak ne sadrže ni sve serije tu izvesnu spornu nečistoću, jer je pod nazivom N-nitrozodimetilamin, već samo određene. Ali i Hemofarm i Aktavis dobrovoljno su se javili Agenciji za lekove i medicinska sredstva Srbije da povuku svu količinu ovih lekova iz apoteka. Dakle, moje mišljenje kao zdravstvenog radnika jeste da je u stvari ovo jedno odgovorno ponašanje ovih farmaceutskih kuća, jer nije došlo do nikakve zabrane o korišćenju ovog leka, već se radi o jednoj meri predostrožnosti kako bismo bili potpuno sigurni u efikasnost, odnosno u bezbednost ovih lekova. Ali da li je rađena neka studija, da li je negde dokazano zapravo da postoji eventualno kancerogeno dejstvo? Ne, ne postoji ni jedna klinička studija koja je potvrdila da ova supstanca može da deluje kancerogeno. Znači, vršena su neka ispitivanja na životinjama na osnovu kojih postoji sumnja da može biti štetno po ljudsko zdravlje, odnosno da može imati to neko kancerogeno dejstvo na naš organizam. To je jedinjenje koje je inače prisutno i u vodi, u hrani, u mleku, mlečnim proizvodima i verovatno mi ga svakodnevno unosimo u organizam i bez problema ćemo otići do prvog kioska i kupiti možda, ne znam, dimljeno mesce u lepinji i pojesti bez problema, gde ćemo verovatno uneti veću količinu tog N-nitrozodimetilamina nego što se nalazi možda u ranisanu, odnosno ranitidinu, ali prosto kad se radi o lekovima... Ali prosto je lek u pitanju. Tako je, to je jedna posebna kategorija proizvoda i onda je tu važno da budemo potpuno sigurni u ispravnost. Dakle, vršit će se ta neka naknadna ispitivanja, nakon čega će Evropska agencija za lekove obavestiti javnost o tome da li uopšte ta supstanca ima neko štetno dejstvo po ljudski organizam. Dobro, ali ono što nas, potrošače, zbunjuje, to je da je ovaj lek na tržištu prisutan sigurno 30 ili 40 godina. Kako to sada, ako je u pitanju isti sastav? To je taj sastav od pre 30 godina, je li tako? Pa aktivna supstanca, ranitidin, to je ta glavno delujuća supstanca u procesu proizvodnje. Koristi se još mnogo pomoćnih materija, kao što je ova koja je ovde u službi konzervansa u ovim lekovima. I svaka ta supstanca je potrebno da prođe niz ispitivanja da bi uopšte dospela na tržište, da bi bila plasirana na tržište i da bi se našla u apotekama. Ali pored toga postoji postmarketinško praćenje lekova i neka naknadna ispitivanja koje je potrebno vršiti, neke provere koje se rade i nakon 5, 10 i 15 godina. Jer uopšte i proizvodnja i distribucija lekova je vrlo jedan kompleksan proces.
I zato se pominju te neke nečistoće, je li tako? Tako je, to je u ovom slučaju ovo organsko jedinjenje koje je imalo službu konzervansa u ovom leku i ove koje se nalazi u nekim drugim lekovima, ali kažem, nalazi se u mnogim namirnicama koje verovatno da svakog dana unosimo u naš organizam. Dobro. Da li vam i dalje dolaze pacijenti? Zapravo te lekove možete i preko recepta i ne morate, je li tako, do sada? Je li tako? Da, ovi lekovi spadaju na negativnu listu lekova. Dakle, ne pokriva ih Fond za zdravstveno osiguranje. Znači, slučajno su se kupovali. Tako, i oni se kupuju. Pacijenti još uvek, naravno, dolaze u apoteku i traže Ranisan ili Ranitidin, jer ima i onih koji nisu čuli za povlačenje tog leka i onda od farmaceuta u apoteci dobiju sve potrebne informacije. E, to sam htjela da vas pitam, da, kada vam neko dođe ko nije čuo tu informaciju, mada je ovo vest od pre dve ili tri nedelje. I sada kada vam dođe, recimo, neki građanin, evo vi ste baš osoba koja radi, tako, stalno ste sa pacijentima, i kad vam dođe i zatražite lek, znači vi obavezno kažete ovo. Naravno, kažemo da je povučen iz apoteke i da nema, ali stvarno to možda zvuči kao fraza, ali verujte mi da nema razloga za paniku i bilo kakvo uznemiravanje građana, odnosno pacijenata, zato što se radi upravo o tom o jednoj meri predostrožnosti. Ali ja verujem da su upravo, izvinjam se što vas prekidam, negde u panici oni koji su ga možda pili u kontinuitetu. Opšte je poznata činjenica da to piju recimo ljudi koji imaju čir na želucu, čir na 12-palačnom crevu. I verovatno su to ljudi koji ga piju dve nedelje, tri nedelje, ili tako? Tako je, može da se pije taj lek u kontinuitetu u neki duži vremenski period. Sad to je i neka druga tema. Uvijek ga treba koristiti kad je opravdano korišćenje tog leka. Dakle, kod čira na želucu, 12-palačnom crevu, kod tog povećanog lučenja kiseline, kada se javlja gorušica, mnogo pacijenata dolazi da traži ovaj lek u običnim ili šumećim tabletama kada želimo da što pre deluje i kada imaju bolove u stomaku, odnosno bolove u želucu, ali mi objasnimo da postoji odgovarajuća direktna paralela ili odgovarajuća terapijska paralela koju oni mogu sada da dobiju u apoteci. Tako da ukoliko su nabikli na taj lek i plaše se da ne mogu da smanje svoje simptome, odnosno recimo bolove u želucu i tako dalje, oni imaju adekvatnu direktnu paralelu, znači lek istog sastava koji ima istu aktivnu substancu u istoj količini, ili terapijsku paralelu, lek koji je iz iste grupe, to je recimo famotidin, koji je čak novija substanca u odnosu na ranitidin, iz iste grupe lekova, pripada toj grupi antagonista H2 receptora i koristi se za iste indikacije. Dobro, ali oni koji dolaze kod vas nakon što su posetili doktora opšte prakse ili gastroenterologa, oni svakako ne bi trebalo da traže ove lekove, je li tako? Zato što bi trebalo lekari da budu upoznati sa ovim. Da li se, čitala sam u novinama da zapravo pojedini lekari još uvijek nisu dobili nikakva obaveštenja i sad se tu otvorilo pitanje, to nije u domenu vašeg posla, ali otvorilo se pitanje uopšte kako se prenose te informacije. Pa ono što ja iz prakse do sada sam videla za ove dve, tri nedelje jeste da uglavnom naši lekari jesu obavešteni o povlačenju ovog leka, tako je. Ukoliko se desi neka situacija da lekar nije bio obavešten, to je negde možda i zbog toga što postoji različiti stepeni povlačenja nekog proizvoda, odnosno u ovom slučaju nekog leka. Tako da ovde nije došlo do povlačenja takve vrste da su obavešteni i svi pacijenti koji imaju neku preostalu količinu ovog leka, recimo kući, da to vrate do najbliže apoteke, pa ćemo mi to dalje distribuirati do farmaceutskih kuća. Znači, prosto kažem i da se na osnovu dosadašnjeg iskustva uopšte ne očekuje neko neželjeno dejstvo zaista da postoji zbog prisustva ove supstance, ali iz predostrožnosti, pošto se radi o leku. Dobro, imamo gadosti na liniji, ali meni se čini da bi valjda neko iz agencije za lekove trebalo da obavesti direktore svih domova zdravlja, zar ne? I da oni obaveste upravo svoje lekare. Naravno. Halo, dobro veče. Dobro veče, Dušice. Poštovanje, izvolite. Poštovanje, tebi sve najbolje. Htio sam da pitam vašu gošću nešto. Nevezano za te lekove, za stomak i za te stvari. Imam slučaj sa ocem, recimo, moj otac pije lopion. Taj lopion već duže vremena nema, ali je nesmetano dobio na recept do pre 15 dana koronaton, to je zamena za lupion. Da sada to nigde nema da se nađe, nego samo isključivo za novac. Znači, za 15 dana se sve poremetilo, a u zadnjih 3-4 meseci se je nabavljao to lepo. Ja sam išao i uzimam mu na recept i od 11 sada za 15 dana se sve poremeti da ga nigde nema, nego samo za novac. I sada sam ja dobio mosidomin, to je isto zamena, ali opet zašto za no? Da mi objasni gospođa, ako zna ko je u toj suci, zbog čega za no, on se dobija na recept, ali se ne plaća 500 dinara, nego se plaća, ne znam, nekih 100 i nešto dinara.
šta se to radi, zašto to je dalje tako da se desi i da nema na tržištu, nego da se mora da kupi. I to samo u 2-3 apoteke u Nišu. Evo, iskreno kažem, bio sam juče kod ono zdanje u jednoj apoteci ga kupio za 500 dinara. Da, da. Evo, čućemo, da, čućemo. Hvala vam puno, hvala. Što se tiče leka molsidomin ili korvaton od 2 ili 4 mg koji menjuje lopion koji je pacijent pomenuo, on se nalazi na D-listi lekova. To su lekovi koji nemaju dozvolu za stavljanje u promet u Republici Srbiji, odnosno nisu registrovani lekovi, ali su nekada neophodni u lečenju ili u dijagnostici, pa ih stoga nabavljamo kao jednu posebnu grupu lekova. Trenutno u apotekama zaista nema molsidomina, odnosno korvatona ni od 2 ni od 4 mg. Mi smo imali, ja mislim, do pre nedelju dana kad pacijenti dobiju taj lek na recept, ne plaćajući nikakvu participaciju. Informacije koje ja imam jeste da će se u roku od 2 nedelje pojaviti jačina od 2 mg, a valjda za mesec dana od 4. To su uvozni lekovi, to je sad neko dodatno snabdevanje gde se uglavnom čeka na test i to je problem koji je napravio zastoj u snabdevanju. Dobro, otvara se i pitanje da li su zapravo lekari obavešteni o nestašicama određenih lekova. Pa, znate šta, ja iskreno ne mogu tu da vam dam možda baš tačnu informaciju. Ja se nadam da jesu. E sad, opet ne mogu da tvrdim jer se dešava da nekad pacijenti nisu dobili adekvatne informacije od svog lekara ili da im je propisan lek koga nema već duže vremena i tako dalje. Tada mi, ako nemamo adekvatnu paralelu, vratimo pacijenta kod lekara koji će propisati nešto drugo, znači samo što se koristi za istu indikaciju. Jasno. Halo, dobro veče. Halo. Dobro veče. Dobro veče, moje poštovanje. Također vam, izvolite. Pozdrav vašu gošću i vas. Hvala. Halo, ima čujete sada? Da, da, čujemo vas, izvolite, gospođo. Sada sam vam interesuje nešto. Da li ćemo ikada čuti nešto da će pojeftiniti? Ako smo došli do toliko da sad i na lekovima možemo zarađivati, stvarno nam je lepo u Srbiji. I samo mi interesuje zašto nisu već to uradili, pa tek onda da povuku taj lek ili eventualno tek onda da kad se pusti promet kad je na receptu, jer ovo je stvarno više, ja ne znam, da ne možemo čak ni da se lečimo. Neka dole ne pišu isto kao što su napisali za lekare, možemo dati u visini 600 eura, kao znak pažnje što su bili ljubazni. Znači mi ostali moramo biti, evo gospođo, vi vodite emisiju, jer možete da budete neljubazni prema svojim gostima? Ne. Pa koliko onda gosti treba vama da daju pare isto? Pa dokle, ja sve ne shvatim u kakvom mi ovo državi živimo. Dobro. Hvala vam puno, hvala. Imate li komentar na ovo što je rekla naša gledateljka? Pa znate što, cene lekova ne određuju farmaceuti, niti farmaceuti tehničari koji rade u apoteci. To je pitanje za neke više instance. Meni je žao i shvatam da je problem da nekad ljudi kojima je neophodna terapija, a ona nije pokrivena Fondom za zdravstveno osiguranje, već moraju kupiti te lekove za novac, da to može da predstavlja problem. I to jeste ta, da kažem, strana priče koja ne pogoduje većini naših pacijenata u zavisnosti od ekonomskog statusa i tako dalje. Sad, s druge strane, ja ipak hoću da kažem da su lekovi značajni, da su mnogome produžili život, ako je pre, ne znam, nekoliko vekova možda prosečni život iznosi 54 godine, a sada 78 ili 80, to znači da su sigurno i lekovi negde tome doprineli. Jeste, da, efikasnije lečenje svakako, da. A tako je. Halo, dobro veče. Halo, dobro veče. Dobro veče, izvolite. Jedno pitanje za gošću. Izvolite. Da li je isti lek Tensek i Bisoprolol ili Tansol i Betansol? Ako specijalista menja lek, znači treba i lekar opšte prakse da promeni, ali on neće, kaže, to je isto. Toliko hvala. Hvala vam, hvala. Tensek i Bisoprolol predstavljaju direktne paralele koje sadrže istu aktivnu supstancu Bisoprolol, tako da menjaju jedan drugi. Isto važi i za Tamsol i Betamstal. Postoje još mnogo paralela na tržištu za oba leka koje je pacijent naveo. Dobro, ja mislim da je naš gledalac aludirao na sledeću stvar, da se Tensek ipak plaća, a ovaj drugi čini mi se da je, mislim da je naš gledalac aludirao na to. Dakle, jesu paralele, ali jedan se plaća,
a drugi se ne plaća. Ne, u slučaju ovih lekova, oba leka idu na recept i nemaju nikakvo učešće. Nikakvo. Konkor od 5 mg koji predstavlja paralelu Tensteku, on se kupuje. E sad, i on košta koliko od prilike? Oko 430 dinara, mislim da košta Konkor od 5 mg, ako govorimo o toj jačini. Ostale paralele tog leka sve idu na recept. U zavisnosti od toga šta je lekar propisao, mi ćemo dati zamenu. Ako nemamo trenutno na stanju, recimo Tensek, možemo ponuditi bisoprolol, jer je lek istog sastava. Kad pacijent insistira iz nekih razloga, ako možda je neka renomirana farmaceutska kuća predstavnik tog leka, odnosno proizvođač, on može to se dogovoriti sa svojim lekarom. To je deo koji ste mi ne veći. Tako, i sad večito pitanje. Kada recimo lekar specijalist, u ovom slučaju kardiolog, prepiše Konkor upravo pacijentu i on se plaća negde oko 400 dinara, a onda sad neko ko je slabijeg materijalnog stanja, on će reći, ima zašto Konkor, možda bolje Tensek, imajući u vidu da se on ne plaća. Ovde se otvara pitanje da li je i Tensek dovoljno efikasan lek kao i Konkor ili ne. Uvek se otvara ta neka dilema. Da. I u prošloj emisiji smo razgovarali upravo na tu temu. Vi ste farmaceut, moram da vas pitam. Da. Jeste, da. Pokrenuli smo tu temu. U stvari, kažem, dejstvo leka i sama aktivna supstanca jeste ista i mogu ih ljudi bez problema koristiti. Ali kad je u pitanju originalni lek, to znači da je, da su studije koje su vršene pokazale najveću efikasnost te aktivne supstance, recimo možda 98 ili 99%. Lekovi koji su posle toga nastali, znači možda u nekom procentu imaju, ako tako možemo da kažemo, uslovno rečeno u stvari, za nijansu možda slabiju efikasnost, ali to je prosto nekih 5% pacijenata od 100% njih, znači može da ima recimo slabiju osetljivost, odnosno da budu neosetljivi na neku tu supstancu ili da budu preosetljivi. Zato nekad nama pacijenti kažu, ako ste nam ponudili paralelu, mi imamo utisak da nam to ne deluje isto kao onaj lek koji smo pili pre toga, koji nam je preporučio lekar i tako dalje. To je u velikom broju slučajeva samo stvar autosugestije, a kažem, može u tih 5% slučajeva da bude posledica te neke neosetljivosti ili preosetljivosti na supstancu koja se takođe koristi u izradi tog leka. Da, ali možemo govoriti i o tome da recimo nekom čoveku više odgovara jedan lek, a drugom čoveku odgovara drugi lek po pitanju dakle nekih neželjenih dejstava i tako dalje. Ako mislite na lek istog sastava kad govorimo o direktnoj paraleli? Pa ne, već recimo Konkor i recimo Tensek, ili tako? To nisu direktne paralele. Jesu direktne paralele, da. Ako se to desi, znači kažem, to je možda zbog toga što u samom tehnološkom postupku proizvodnje nekog od ovih lekova je upotrebljena neka pomoćna supstanca koja ima neko sporedno dejstvo, recimo da omogući dobru raspadljivost ili adekvatno otapanje leka u našem želucu, ili ne želimo da se otapa u želucu, nego u crevima ako osoba ima osjetljivi želudac, ili neki korigens mirisa, ukusa itd. Pa eventualno da taj pacijent loše reaguje na neku tu pomoćnu materiju koja može možda da mu izazove neke gastrointestinalne smetnje ili utisak da mu taj lek slabije deluje. Tako je, da. Halo, dobro veče. Dobro veče. Alo? Izvolite, gospođo. Dobro veče. Dobro veče. Interesuje me... Slušamo vas. Izvolite, u programu ste. Interesuje me da pitamo doktorku li je dalje doktorka, šta je, nije važno, da kontrolor dalje Stefan nije Stefan, ja ga pijem duže vreme, meni je lepo. Kontrolok. Kontrolok, aha. Koji lek? Kontrolok, već. Kontrolok, je li tako? To je za stomak. Za želudac. Za želudac. Dobro, hvala vam puno. Slušamo naredno pitanje. Kontrolok, tako smo vas razumele. Da čujemo narednog gadoca pa ćete odgovoriti. Halo. Halo. Dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Interesa me Irbenida Plus od 150 mg. Da li ima neku zamenu? Dobro, hvala vam puno, hvala. Moje gošće večeras nije ni malo lako. Vidim da vrlo raznovrsne pitanja postavljate. Prvo pitanje vezano za kontrolok. Lek se koristi kod problema sa želucem i kod povećanog lučenja želudačne kiseline. Spada u jednu malo drugačiju grupu u odnosu na ranisan i ranitidin koji smo pomenuli. Spada u grupu inhibitora protonske pumpe i povratne informacije koje imamo od pacijenata jesu da je lek zaista odličan i na osnovu svog ličnog iskustva mogu da
kažem da je rešio problem sa želucem i on je isto i dopunska terapija, odnosno jedna od tri glavna leka koja se koriste u lečenju Helicobacter pylori, što je jedna vrlo česta bakterija prisutna u želucu. Tako da mogu... Ali on nije na pozitivnoj listi? Ne, da, kontrolog se kupuje, pripada negativnoj listi lekova. Dobro. Ovo drugo pitanje? Drugo pitanje, pacijentkinja je pitala da li postoji odgovarajuća paralela za ove leke koji se koristi kod hipertenzije. Postoji, čak i ako je trenutno nema u apotekama, mogu se kombinovati dva leka, onaj koji sadrži tu antihipertenzivnu komponentu i drugi koji sadrži u sebi diuretik koji je identičnog sastava. To možda nije toliko komporno za doziranje, ali će efekat biti negde isti. Dobro, halo, dobro veče. Dobro veče. Halo. Izvolite. Pozdrav vama. Hvala. I vaše gošći. Htela sam, ako može vaše gošće da mi nešto objasni o leku Prataxa. Dobro, razumeli ste to. Moj muž to pije, ali posle toga osjeća neke te gobe u želudac, pečenje, neku težinu i tako nešto. Smetnje neke. U redu, u redu. Hvala vam puno. Razumeli ste jest, li tako? Dobro? Jesam, da. Pradaksa koristi se u antikoagulantnoj terapiji i po dosadašnjim informacijama lek ima minimalna neželjena dejstva i zato on se i ne nalazi na pozitivnoj listi lekova, nego se kupuje. Pa smo i to možda spomenuli baš u onoj emisiji da je njegova cena znatno veća u odnosu na recimo farin, odnosno varfarin. Iako nisu identične supstance, upravo zbog toga što su neželjena dejstva mnogo manja i zato što ne zahteva stalne provere pacijenata koji su na antikoagulantnoj terapiji da im se meri protrombinsko vreme i ostale kontrole koje bi morali vršiti na dve ili tri nedelje. Ako ima mučninu u želucu, može da se desi da je prosto gospodin preosjetljiv na neki verovatno pomoćni sastojak koji se koristi u tom preparatu. Ako... Ali bolje da se javi svom lekaru specijalisti. Ako osjeća nekakve tegobe, treba zameniti te. Treba, naravno. Upravo zbog te moguće preosjetljivosti, koja se retko javlja, ali naravno svako od nas može biti ili postati alergičan na bilo koju supstancu i na bilo koji lek. I ako vidite da su ta neželjena dejstva izražena i da ne prestaju, da ste definitivno sigurni onda da je od leka, obratite se svom lekaru da propiše nešto drugo. Jeste. Halo, dobro veče. Dobro veče. Poštovanje, izvolite. Postavio bi pitanje. Izvolite. Koja je razlika između Konkora i Presalova? Dobro. To je to. Ja sam koristio Presalov, Monopril i tako dalje. Inače, bio sam, ležao sam na klinici kardiologije, interventne kardiologije. Pustili su me, ali sam dobio pogrešne lekove. I dobijam krvarenje u oku koje, inače sam 90% slepo lice. I to oko gde vidim svoje krvavo zbog lekova. Pa su mi dali umesto Presalova, dali mi taj Konkor, dali mi Antiagres, Andol, od 100 Protect, Omlidopin i tako dalje. To mi je kućna nega eliminisala i sad mi to crvenilo, to krvavo oko, ne mogu, bio sam interventno u subotu, još do sada ništa ne mogu da saniram. Stoji da Konkor ne može da se koristi ukoliko se koriste očne kapi. Pa želim da mi farmaceut objasni. Molim vas, izvinite što sam bio opširan. Ništa, sve u redu, tamo poslu. Mi smo ovde zarad gledalaca i vaših pitanja. Hvala vama na uključenju. Šta kažete, Milice? Pa sad koliko sam... Kompleksno pitanje. Pa jest, i mogu da, kako sam čula, vidim da pacijent koristi veći broj lekova. Razlika između Konkora i Presalola, znači jedan i drugi lek spadaju u tu grupu beta blokatora koji će lekar preporučiti, zavisi od toga kakvih problema imate sa srčanim mišićem, da li su u pitanju tahikardije ili u kojoj meri su zastupljene. On koristi i neke druge lekove, tako da to krvarenje u oku
po onome što ja znam i do sadašnjem iskustvu ne bi trebalo da bude niti od konkora, niti od prestolola. Sad ne znam, nisam mogla baš da razumem koje tačno sve druge lekove koristi. Može da se desi kao jedno retko neželjeno dejstvo, s obzirom da se javilo u oku. Inače, krvarenje može da se javi od nekih lekova gde je potreban oprez, ali ja se nadam da njegovi lekari uzimaju u obzir i moguće interakcije i uopšte celokupno stanje pacijenta. Tako da mora za to da se obrati lekaru ukoliko smatra da je to posljedica korišćenja nekog leka. Da, i to neka bude preporuka svim gledaocima. Čim osete neko neželjeno dejstvo nekog leka, odmah da se jave specijalisti, je li tako? Tako je, ako tako se, je. Ako, da. Naravno. Halo, dobro veče. Dobro veče. Poštovanje, gospođo, izvolite. Da pozdravim vas i vašu gošću. Hvala. I da pitam gospođu zbog čega je povučen ili ga, ne znam, nema ga po apotekama Letrozol. I samo da pitam gospođu, da li može da mi objasni zbog čega je po privatnim apotekama jedan lek isti, recimo eto taj Letrox, nije u svim apotekama cena ista ili je približno, nego ima i drastičnih razlika u ceni. Skoro sam kupovala, ne mogu da se setim sad koji lek, ali u jednoj apoteci je bio jedna cena, u drugoj apoteci je bio 70 dinara skuplji. E sad, da li to neko kontroliše ili već šta ne znam, jer mislim da nije u redu. U redu. Ako isti lek, ne kažemo zameni ili bilo čega, nego isti lek. U redu, hvala vam puno. Hvala vam puno, gospođo. Da. Letrox jeste deficitaran i trenutno ga nema u apotekama, mada se ovih dana pojavio u Tirgus koji je direktna paralela. Imate i Tivoral koji je na pozitivnoj listi baš od 100 mg kao i Letrox koji ste spomenuli. U pitanju su uvozni lekovi, tako da tu se čeka na atest i očekujemo u nekom kratkom periodu da će se pojaviti i da ćemo ih imati u svim jačinama, osim možda paralele u Tirgus od 125 i 150 mg koji će se po nekim informacijama koje imamo pojaviti nešto kasnije. Zašto je cena različita? Iskreno da vam kažem, to mi ne određujemo. Čak ja radim u državnoj apoteci, što ste ispomenuli, gde prosto... Sada da kažem, gledaocima izgledate ovako vrlo mladoliko, ali zapravo imate više godišnje iskustvo. Evo, 8 godina radite više u toj apoteci. Dobro? Jeste. Tako da ja znam kako se cene kod nas formiraju, znači gde imate obavezan PDV i maržu koja je definisana propisima i gde nema prostora za bilo kakvu manipulaciju. E sada, da li kod privatnika, zapravo znam i čula sam da postoje izvesne razlike u ceni, da li oni dobiju neke povoljnosti na osnovu uzimanja mnogo većih količina, možda neki veliki lanci, apoteka i tako dalje, to stvarno nije pitanje na koje ja mogu sa sigurnošću da vam odgovorim. Halo, dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Pozdrav družite vama, pozdrav vaše gošći. Hvala, takođe vama. Da postavim jedno pitanje. Ja sam pre 10 godina operisala štitnu žlezdu. Dobro. I pijem Letrox 100. Da. Međutim, njega više ne mogu da pronađem u prodaji. Da li ima neka zamena za njega? Da. Evo, baš je malo čas Milica govorila o tom leku. Ali ja sam ugasila televizor. Da, utišali ste ton, da, dok ste čekali. Da, upravo prethodna gledateljka je također pitala za isti lek, ali sada će gošća ponoviti svakako. Hvala vam puno, hvala. Da, jeste. Ovo je često korišćeni lek, jer nažalost poslednjih godina je naročito povećan broj ljudi koji su ove oboljeli, odnosno imaju problema sa štitnom žlezdom. Veliki je procen. Jeste. I rapidno se povećava u poslednjem periodu. Tako je. Letrox ima zamenu, to je Utirox, ali je problem bilo što nije bilo ni Utirox. Imate paralelu na pozitivnoj listi isti lek, samo je proizvođač Galenika i u istoj jačini, pošto se radi baš konkretno o ovoj jačini od 100 mg. Kažem, očekujemo da će se vrlo brzo pojaviti i ovi lekovi, problem je atest, to je sad... Za koliko ih očekujete od prilike? Govorimo o Letroxu. O Letroxu očekujem najkasnije za mesec dana, sem, znači, da, za Utirox smo rekli 125 i 150, su nam najavili da će doći možda tek za 3 ili 4 meseca. Pa će možda tada morati da se pravi kombinacija jedne tablete od 100 i druge od 25 mg ukoliko pacijent pije takvu dozu. Dobro. Halo, dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Htela sam da pitam, ako duže vreme pijem 3 tace od 10.
miligrama, pa sam čula da to šteti koži. Dobro. Kad se duže upotrebljava. Da li je to tačno? Evo, čućemo. Da. Hvala vam puno. Hvala. Da ima štetan efekat na kožu, ovaj antihipertenzivni lek, iskreno meni nije poznato, tako da mislim da nema neko štetno dejstvo na kožu. To je lek koji se koristi u lečenju povišenog krvnog pritiska, odnosno hipertenzije. E sad kažem, jedino ako opet nije slučaj sa nekom posebnom preosetljivošću samog pacijenta, koja može da se javi u jednom od 1000 slučajeva, recimo. Dobro, ja se sjećam da krajem, dakle 2018. godine, nekoliko lekova je bilo označeno, baš u pitanju su lekovi za lečenje hipertenzije, da mogu imati negativan uticaj, je li tako? Odnosno da potencijalno mogu izazvati rak kože. Sećam se te informacije, da. Pregodno da je to bilo. Jeste, bila je informacija o isto takođe mogućoj prisutnosti te neke nečistoće. Mislim da je isto bilo u pitanju neko nitrozo jedinjenje, kao što smo govorili i kod ranisana i ranitidina. Trenutno i nema, recimo, janide u svim jačinama, janide plus ta kombinacija sa diuretikom, niti paralele valsakora ili valsakombi u apotekama. Tako da tada vraćamo pacijente lekarima da im propiše nešto drugo za povišeni pritisak. Tu isto bilo potrebno povući te količine da bi se izvršila ta neka eventualna naknadna ispitivanja kako bismo videli da li uopšte ta nečistoća zapravo ima neki štetni efekat na zdravlje čovjeka. Jasno, ali možemo da preporučujemo naše gledateljke da se ipak obrati specijalisti za svaki slučaj. Pa tako je, naravno, morat će se obrati lekar. Da. Halo, dobro veče. Halo, dobro veče. Dobro veče, izvolite. Pozdrav vam na Dušice i hvala što ste nam doveli ovakvu gošću. Hvala gošći što je došla u emisiju. Da, izvolite. Malo kasnije sa tonom. Da li me čujete? Da, slušamo vas, izvolite. Evo ovako. Ja iskreno da vam kažem, sumnjam u to kako se čuva insulin, odnosno da li je dozvoljena... Halo? Da, slušamo vas. Jer... Ako iz jedne kutije insulin deluje, dobro, skida šećer, a iz druge ne, o istom insulinu se radi. Pogotovo to se događa u letnjim mesecima. Ja sumnjam kako se taj insulin prvo distribuira, a drugo sumnjam kako se i čuva po apotekama, da li je na određenoj temperaturi. Pogotovo u privatnim apotekama sumnjam za to. Pa molim gošću da mi odgovori na to pitanje. U redu. Da li ima nešto, sumnje neke u to i tako. Hvala vam, hvala puno, hvala, evo slušamo. Pa znate šta, tamam, posle kad se insulini ne bi propisno čuvali i takođe i u distribuciji insulina do apoteka poštuje se strogo taj hladni lanac, mlek odmah nakon toga bude smešten u frižider gde se čuva na temperaturi od 2 do 8 stepeni i u našoj apoteci, nadam se i u svakoj drugoj, postoji neko od kolega koji proverava temperaturu i da bi znali da su ti lekovi koji se čuvaju na takvoj temperaturi zapravo pravilno čuvani da bi bili bezbedni i efikasni. Sad mi smo rekli da kad pacijent uzme jednu karpulu i počne da je koristi, ona može da bude čuvana na sobnoj temperaturi, a one preostale koje još uvek ne koristite, čuvate u frižideru. Znači ja se nadam da je to slučaj u svim apotekama i mislim da se zaista to poštuje, to svako ko radi u apoteci zna. Dobro. Halo, dobro veče. Dobro veče. Poštovanje, izvolite. Pa, htio sam da pitam za lekove što doktori prepisuju, na primjer, kardiopirin, midol i tako. Pa me interesuje zašto oni ne prepisuju, pošto su to isti lekovi, a cene su različite. Da li se tu neko ugrađuje, zašto oni ne prepišu acetilsalna kiselina, na primjer 100 mg, a ne, recimo, prepiše kardiopirin, a ono drugo prepiše midol i tako. Ne znam te razumeli. Gošća je sigurno razumela, da. Hvala vam puno. Znam da se kardiopirin plaća. Moja mama pije taj lek. Hvala vam puno.
Pa jeste, ja se nadam da sam razumela pitanje. Kardiopirin, aspirin, midol, andol, sve su to paralele znači jednog istog leka, odnosno sadrže acetilsalicilnu kiselinu, najčešće 100 mg, eventualno 75. To je sad ista ona stvar koju smo malo prepomenuli. Kad je u pitanju originalan lek, najveća je šansa da iskoristljivost te aktivne supstance bude recimo 98,9, da ne kažem 100%. Znači, u zavisnosti od cene, nekad pacijenti traže savet farmaceuta i traže isti taj lek samo da bude nešto jeftiniji, znači zavisi da li je lek uvozni i tako dalje. Ne verujem da se sad tu neko nešto ugrađuje, sad to zavisi i od farmaceutskih kuća koje plasiraju te preparate u apotekama. Dobro. I poslednje uključenje, halo? Dobroveče. Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite. Da li mogu da se uključi u program? Uključili smo vas, izvolite. Ja sam htjela da pitam vašu gošću, kako je razlika između tritace običnog i tritace kompošta? Ja pijem i jedan i drugi već duže vremena. Aha, dobro. Hvala vam puno, hvala. Tritace običan, sad u zavisnosti može da bude od 2,5, 5 ili 10 mg, sadrži supstancu koja spada u grupu antihipertenziva, dakle lekova koji se koriste kod povišenog krvnog pritiska, a kada je u pitanju tritace komp, običan ili LS, on sadrži pored toga i supstancu koja pripada grupi diuretika, odnosno lekova koji služe za izbacivanje tečnosti iz našeg organizma. I kada lekar propiše takvu kombinaciju, obično znači da mora da deluje sa dve komponente da bi efikasnije oborio pritisak. To sad zavisi uopšte od toga koliki je pritisak našeg pacijenta, kako je njegovo kardiološko stanje. Znači, ovo je kombinacija sa diuretikom. Dobro. I evo, vaše gostovanje izazvalo ogromno interesovanje gledalaca. Zato sam i rekla u jednom trenutku da vam nije lako, imajući u vidu da su bila raznolika pitanja, a dogovorile smo se da ćemo govoriti i o upotrebi antibiotika, kao i o upotrebi sedativa. Hajde da se orijentišemo najpre na upotrebu sedativa, s obzirom na to da je Srbija poznata po tome da u našoj zemlji građani masovno piju bromazepam i tako te lekove tog tipa. Da li je negde smanjena upotreba, imajući u vidu da je sada zakonom propisano da ti lekovi idu isključivo na recept, je li tako? Tako je. Znači, u apoteci ne možete dobiti bilo koji lek koji pripada grupi sedativa i anksiolitika bez lekarskog recepta ili izveštaja na kojem stoji pečat i potpis lekara. Što se tiče korišćenja ovih lekova, mi smo na nezavidnom mestu u Evropi i naši pacijenti imaju tu naviku da dođu u apoteku i traže lek koji pripada grupi sedativa i bez lekarskog recepta. Što ste spomenuli sada, bromazepam i bensedine, gde možda jesu najčešće korišćeni benzodiazepini. Te lekove strogo propisuje lekar. Oni se koriste kod stanja anksioznosti ili kao dopunska terapija kod nekih vrsta epilepsije, kao kod pacijenata koji imaju cerebralnu paralizu. Koriste se nekad i za relaksaciju mišića i tako dalje. Mogu se davati kao dopunska terapija kod neuropatskog bola, ali kod nekih težih mentalnih poremećaja. Tako da svakako ove lekove pacijenti ne mogu dobiti bez recepta. To jeste u nekoj meri smanjilo potrošnju ovih lekova, s obzirom da se ne može tako lako doći do njih. Da, ali evo vi ste sad pomenuli da kao neka oboljenja uz koja zapravo idu ovi lekovi, ali najčešće zapravo u Srbiji koristite lekove za smirenje. Znate, iznervirate se i kažete, ma dajte popiću jednu tabletu 3 mg da se malo smirim i tako dalje. Verujem da mnogi na taj način razmišljaju. Koje su negativne posledice, znači uzimanje na svoju ruku upravo tih sedativa? Negativne posljedice su pre svega što ovi lekovi mogu da izazovu zavisnost. Znači, potrebno da... Tako je, ako se koriste duže. I zato je preporuka da se oni koriste u što kraćem roku. Dakle, najduže 8 do 12 nedelja. S tim što i kada prekidamo s uzimanjem ovih lekova i to treba postepeno smanjivati dozu do potpunog prestanka uzimanja leka. Znači, može se javiti i tolerancija, ali najveći problem predstavlja zavisnost. I nama često dođe, recimo, mlada osoba koja možda nikad ranije nije koristila taj lek i kaže kako je drugačija ili komšinica rekla kako mnogo pomaže pri, ako je osoba nervozna ili ako ima nesanicu i onda ona traži da kupi. Na taj način može da se navikne i da smatra da će to rešiti neke probleme i da postane zavisna od te substance. Antibiotici, pardon, vrlo često se koriste i ljudi vrlo često i na svoju ruku uzimaju antibiotike, što zapravo stvara ovisnost, ili tako?
Što se tiče antibiotika, tu je veći problem zapravo ta mogućnost rezistencije bakterija na antibiotske lekove. Tu postoji izvestan pomak, s obzirom da je prošle godine u decembru mesecu Ministarstvo zdravlja izdalo nacionalni vodič dobre kliničke prakse o racionalnoj upotrebi antibiotika. Znači, samo Ministarstvo zdravlja se posljednje godine mnogo aktivnije uključilo u te globalne napore za suzbijanje rezistencije i za racionalnu primjenu antibiotskih lekova. Tako da je ovo jedna podrška i pomoć našim lekarima koji u svakodnevnoj praksi sada mogu imati mnogo bolji orijentir koji antibiotik da preporuče, kako bismo kao krajnji cilj imali smanjenu stopu smrtnosti i smanjenu rezistenciju bakterija na antibiotske lekove. Postoji ta navika među našim pacijentima da dođu i da traže lek koji pripada grupi antibiotika bez recepta, međutim i to naravno nije dozvoljeno i antibiotik možete dobiti samo ako je to propisao lekar ili ako imate elektronski recept ili izveštaj sa pečatom i potpisom lekara. Dobro, pričat ćemo o tome nekom drugom prilikom. Nadam se da ćete vrlo brzo ponovo gostovati s obzirom na to da su zaista antibiotici veoma često u upotrebi upravo građana Srbije. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledaoci, pratili ste emisiju Između redova. Ostanite dalje uz program Belimi televizije. Mi ćemo se ponovo vidjeti sutra u 18:15. Prijatno večer.